Rekli smo da ulicu treba preći veoma pažljivo. Prema tome, u ovu priču nikako se ne uklapaju ni mobilni telefoni, ni slušalice. Zašto? Zato što nam oni odvraćaju pažnju. Možda nećemo čuti sirene automobila ili čak nećemo uočiti neki automobil koji nam se približava. Evo jednog primjera nepravilnog prelaska preko pešačkog prelaza. Ova devojčica razgovara mobilnim telefonom i istovremeno prelazi ulicu. Pogledajte ovu devojku. Sva njena pažnja usmerena je na mobilni telefon i slušalice. Ona ništa ne vidi i ne čuje šta se oko nje dešava, a upravo prelazi ulicu.